Šta on je Kljun? Mi smo vam srpska prestonica za samoubistvo. Već je mnogo ljudi koji su pogledali trailer bilo jako privučeno i poželelo da gleda dalje. To je od ljudi koji su meni bliski ili manje bliski, ali da su želi da kažu da posle trailera bi gledali. Već je tu nešto što im je i vizualnoj atmosferi privuklo pažnju. Šta si sanjala? Suštinski mislim da nije ni u čemu dobra do trenutka dokad ne prihvati svoj dar, da nazovem, odnosno nešto čega se ona odriče, to su njeni predviđajući snovi. Mi ne možemo da pričamo dok se ne odgleda cela serija nikada šta nešto jeste ili nije, kako je utjecalo nas, šta mislimo o tome. Zato je uzbudljivo što su svi nekako iščekivani kako će se ta serija nastaviti. Serija koja je ušla u zvaničnu selekciju Kanskog festivala. Kljun. Uskoro, samo na Novoj.